Dobrodošli, dragi moji. Danas pripremam jedne predivne punjene paprike sa rendanim tikvicama, sirom i kačkavaljem. Ovo je jedan od onih recepata koji se pripremaju brzo i lako. Bez mnogo muke i dugog stajanja pored šporeta, a dobijete tako ukusan i sočan obrok da ćete ga sigurno poželeti ponovo. Za ovaj recept bit će potrebna jedna veća tikvica oko 400 grama ili dve manje. Tikvicu najprije oljuštiti, dobro oprati, a zatim je izrendati. Kada je tikvica izrendana, dodajte jednu kašičicu soli i dobro promešajte kako bi se so ravnomerno rasporedila po celoj tikvici. Sada, kada ste dodali so i dobro promešali, ostavite sa strane da odstoji nekih 10 minuta. Za to vreme tikvica će lepo pustiti višak vode, a mi ćemo iskoristiti vreme i pripremiti papriku. A inače, dragi moji, ovaj recept je zaista toliko jednostavan i brzo se priprema, pa je idealan za sve one dane kada ste u žurbi. Nemate mnogo vremena za kuvanje, a želite da pripremite jedan ukusan i zasitan obrok za celu porodicu. Papriku prvo zasecite poprečno, po širini, u gornjem delu, odnosno ispod petiljke. Zatim je po dužini secite još jednom, ali ne do kraja. Već otprilike do polovine, možda i malo više. Sada je samo malo otvorite, izvadite petiljku i očistite unutrašnjost od semenki. Na ovaj način paprika ostaje cela i lepo zatvorena oko fila, pa se tokom pečenja neće isušiti, već će se svi ukusi lepo sjediniti. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko 5 paprika srednje veličine. Naravno, količinu paprika možete prilagoditi u zavisnosti od toga koliko fila imate i koliko su vam paprike velike. Meni od ove količine fila bilo dovoljno za oko 5 srednjih paprika. Sada, kada smo pripremili paprike, prelazimo na pripremu fila. Biće potrebno 200 grama sira koji ćemo najpre dobro iznječiti viljuškom. Možete koristiti sir po svom izboru, onaj koji najviše volite i koji vam je dostupan. Kada smo sir dobro izgnječili viljuškom, sada će nam biti potrebno još 100 grama kačkavalja. Izrendajte 100 grama kačkavalja po svom izboru. Ako volite ovakve jednostavne, brze i ukusne recepte, zapratite kanal Čarobna varjača i ne zaboravite da pritisnete zvonce. Ako vam se dopada ovaj recept, dragi moji, ostavite jedno srce. Kao što vidite, tikvica je već odstojala i pustila višak vode. Rukama je dobro iscedite kako bi iz nje izašla što veća količina vode. Kada ste tikvicu dobro iscedili od viška vode, preručite u jednu činiju. Tikvicama dodati 2 jaja. Zatim dodajte i 200 grama sira koji smo prethodno izgnječili viljuškom. Dodajte i 100 grama rendanog kačkavalja ili tvrdog sira po izboru.
Dodajte biber, ljutu papriku po ukusu i so po ukusu, ali pazite da ne presolite ako vam je sir slan. Sada sve dobro promešajte kako bi se svi sastojci lepo povezali i sjedinili sa tikvicama. Da dobijemo jednu lepu ujednačenu smesu. Probala sam smesu čisto da proverim da li je dovoljno slana, pošto smo tikvice već posolili, a i sir je slan, nisam želela odmah da dodam još soli. Zato je najbolje da probate i vi, po ukusu dodajte još malo soli ukoliko je potrebno. Sada uzmite posudu u kojoj ćete peći paprike, može biti staklena, keramička ili neka druga odgovarajuća posuda koju imate. Potrebno je da dno posude malo nauljite kako se paprike tokom pečenja ne bi zalepile. Sada svaku papriku napunite pripremljenim filom. Nemojte preterano da je punite, već stavite dovoljno fila da bude lepo i ravnomerno popunjena. Napunjene paprike zatim ređajte jednu pored druge u prethodno nauljenu posudu. Kada ste napunili sve paprike i poređali ih u posudu, sada ih odozgo prelijte sa još malo ulja. Dovoljno je samo lagano preliti svaku papriku kako bi se lepo zapekla tokom pečenja. Ulje možete koristiti po svom izboru, ono koje inače najviše volite i koristite u pripremi jela. Rernu zagrejati na 200 stepeni pa staviti paprike da se peku oko 40 minuta. Odnosno do paprike lepo ne omekšaju i ne zapeku se. Vidjet ćete i sami kada budu gotove, a cijela kuća će vam predivno mirisati. Kao što već znamo, svaka rerna peče malo drugačije, tako da vam je ovih 40 minuta samo neka orijentacija. Dragi moji, paprike su gotove. Nadam se da ćete isprobati ovaj jednostavan i ukusan recept. Ako volite paprike, tikvice, sir, verujte mi, nećete pogrešiti. Priprema je jednostavna, a rezultat je zaista predivan. Hvala vam što ste bili sa mnom. Puno pozdrava do sljedećeg recepta od čarobne varjače.